gledate emisiju Portret Plus, Milena Areljina, vaša i moja gošća. Pa Milena, evo, kako recimo da počnemo sa tim, da sumirate ovu 2022. godinu i što se tiče vašeg kluba Ritam, šta je ono po čemu ćete pamtiti ovu godinu? Pre svega, ovo nam je 20. godina kluba Ritam, tako da je veoma značajna i zaista smo ponosni na sve ono što smo uradili za ovih 20 godina. I nadamo se da će biti sve bolje i bolje i u sledećim godinama koje tek predstoji sa mladim i trenerima i sudijama koje naš klub uvek obrazuje i nadam se da će one polako i da preuzimaju neko važno mesto u našem klubu i da one budu te koje će da vode i da guraju napred. Da, ono što sam htela da vas pitam i uvek vas nekako pitam kada radimo emisiju Milena jeste, vi ste zaista jedina ritmička gimnastičarka naša koja je napravila i ostvarila takav toliki uspeh. U čemu je, hajde da kažem, možda problem ili tajna? Zašto niko posle vas, mislimo na naše ritmičarke, nije uradio ono što ste vi uradili? Pa dobro, ne znamo da zaboravimo Mariju Vuk koja je bila sedma na Evropskom prvenstvu, zatim tu su Kristina Radonjić i Majda Mila koje su nastupale na olimpijskim igrama u Barceloni, ali možda je to kontinuirano, neke veće uspehe sam imala ja, pa zbog toga sam mnogo više prepoznatljiva. Pa problem su uslovi. Ja mislim da je to pre sve. Vi ste imali više uslova, bolje uslove? Ne. Nisam uopšte. Da, na poslednje svoje svetsko prvenstvo sam otišla s parketa, iako sam već uveliko vežbala i na tepihu i čak i neke naše bivše republike su imale već uslove, mnogo bolje nego što imao Beograd. Sa velikim hematomom sam otišla na to svoje poslednje takmičenje, ali ritmika je ipak bila drugačija. Znači, manji broj... Sad se više traži, je li tako? Da, dosta se nešto bodova oduzima za neke onako sitnice koje mi ovako, kada sedimo, gledamo i uživamo, ni ne primećujemo. Ali sudije i tekako primećuju. Da, pa to je jedan od problema, da kažem, našeg sporta, kome se stalno priča i pokušava da se reši, naravno na najvišem nivou Međunarodne gimnaške federacije, a to je da publika baš ne razume uvek zašto je neko prvi, drugi, treći, jer te nijanse koje zaista samo sudije mogu da shvate i da vide, čak i treneri koji nisu sudije ne vide to baš tako. Tako da to je nešto čemu se teži i što bi trebalo u dogledno vreme pokušati da se promeni i zaista zbog toga, nažalost, mi imamo užasno velike promene pravila. Stalno nam se menjuju neka pravila i pravilnik se menja, dopunjuje upravo da bi publika shvatila zašto je neko prvi, a zašto neko ko je treći nije prvi i tako dalje. Mislim da je to još jedan malo duži proces. Teško je, mislim, kada govorimo o ocenjivanju nečega što ima umetničku komponentu, onda znamo koliko je to teško. Zato što bez obzira neke parametre koji su dati pravilima, taj subjektivni osjećaj umetnosti je neminovan. Koliko ste strogi kao trener i da li prosto morate da budete strogi da bi te devojčice uopšte napravile nešto u ovom sportu? Pa ne znam sad ovi generacije... Da li to svako može da izdrži, odnese? Naravno da ne može i naravno da se trudim da budem drugačija prema svakoj od njih, zato što su one drugačije, naravno ne može, mislim da se bude isti prema svima, a kad su male to je jedan odnos, kada kako rastu to je drugačije, opet su one individue i svaka od njih traži drugačiji pristup, mada moram da priznam ove generacije starije koje su sad već i mame i koje su sad već i treneri i sudije i tako dalje, kažu da sam mnogo blaža nego što sam bila ranije. Šta je bitno za neki uspeh generalno kada pričamo pa u životu i bavljanju ovakvom jednim vrlo, vrlo teškim sportom? Ja sam mislila sada umetnost, ali vama je potreban balet, ali ipak je balet vrlo, vrlo težak, ali sam ja shvatila da je ritmička gimnastika čak još teža od baleta. Da, pa balet je osnova. Znači, to je azbuka. Imate vi baletske vežbe redovno, da? Da, naša divna balerina, gospođa Borislava Durić, zaista je veliko bogatstvo i blago za svu našu decu. I to je osnova našeg sporta. Ko je isto stroga? I ona mislim da je manje stroga sigurno. Bila je ranije jako stroga.
Sigurna sam iz prve ruke da je to dobra informacija. Da, da. Pa mora malo da se bude strog. Mislim, prosto mora, zato što mislim da kao i ljudi koji se bave, da kažem, i nekom rekreacijom, idu neke fitness klubove i tako dalje, i oni traže nekog trenera. Zato što čovjek teško da sebe može da natera da pređe neku granicu. E tu su zato treneri, koreografi, pedagozi, da nekako neosetno, a opet mora malo zato i strogo, zato što čovjek možda ne veruje i nema dovoljno samopouzdanja da zna da može da uradi nešto, i onda tu treba nekako fino pogurati tog nekoga da shvati da to može. E sad tu mora tu malo to neke strogoće, malo da se to pogura, ali dobro, postoje naravno načini da se to uradi. Tako da današnje deca i današnje generacije su potpuno drugačije i zahtevaju potpuno drugačiji pristup. Vidjet ćemo kako će i dokle će to da nas dovede, ali su sjajne deca, zaista i talentovana su i divna su. Mora mnogo da se radi, mora mnogo da se voli. Ja to uvek kažem, mora mnogo da se voli da bi moglo da se izdrži sve to sa taj napor koji iziskuje naš sport. Znači, to je onako balet, pa onda još rekviziti. Znači, tako da to ni malo nije lako, za tih minut i po na onom tepihu treba prikazati jednu kratku, brzu, efektnu predstavu koja će da skupi najviše bodova. Tako da to je užasno teško, ali eto, i mnogo je lepo. Hvala vam puno. Milena Reljin i evo emisija Portret Plus. Svakako ostanite uz nas. Vaš moj gost u ovom Portretu Plus je i Aleksandar Marić, mladi Aleksandar Marić. Aleksandar, ti možemo da kažemo, koja je ovo po redu pre svega knjiga? Treći, ovo je treći roman. Dobro. I možemo da kažemo da je to taj neki put, tvoje interesovanje, pisanje, književnost? Pa tako je, ja sam završio zapravo saobraćajni fakultet koji nema veze s književnošću, ali sam se ovdje pronašao i odlučio sam da krenem tim drugim putem stvaralaštva, umetnosti. To je nešto da ja sebe vidim, što mene inspiriše, zbog čega se budim i odmah krećem sa radom, tako da romani su nešto gdje vidim sebe u budućnosti. Ajde kaži mi, kako se to sad saobraćajni fakultet i onda odjednom umetnost? Mislim, nekako ne mogu da povežem to jedno i drugo, nekako mi ne ide zajedno. Kako si shvatio da želiš da tvoj izraz bude potpuno drugačiji i da odeš u toj pravac, odnosno da uđeš u umetnost? Pa znate kako, ja kad sam upisivao fakultet bio sam previše mlad, nisam bio zreo. I onda krenuo sam tim putem. Stvarno sam se borio i bio sam uporan, postigao sam odlične rezultate na fakultetu, bio sam među najboljim studentima, ali imao sam cilj, mislio sam da je to to, ali u jednom trenutku stao sam i shvatio sam da nije to nešto čime ja želim da se bavim u budućnosti. I imao sam izbor ili da nastavim da ceo život radim ono što zapravo ne želim, eventualno da nastavim da guram nekim novcem ili titulama da ugušim to kasnije nezadovoljstvo ili da se vratim i da počnem sve iz početka. Da se izborim da svaki dan u stvari ne radim, već da uživam. I tako sam zapravo krenuo tim putem stvaralaštva i sad sam upisao master studije u Rimu na Fakultetu primijenjenih umetnosti kao menadžment u filmskoj produkciji, tako da skroz sam se odvojio i tako opredelio. Šta ti je inspiracija? Kažeš da svaki dan nije da ne radiš, radiš, pišeš, stvaraš, je li tako? Šta ti je inspiracija? Pa ja pre svega gledam i slušam i u onome što vidim i što čujem ja pronalazim motiv za moje romane. A šta to vidiš i čuješ? Pa vidim i čujem današnji svet, probleme koji su trenutno takvi da ne mogu da se izbjegnu. Primete se na svakom koraku, mi smo postali smo krhki, ovo brzo vreme nas je gotovo iskvarilo, padamo na nekim iskušenjima, prihvatamo neko kratkotrajno zadovoljstvo koje nije stvarno, jer se plašimo da se borimo za tu neku sreću, da nemamo strpljenja, a Bog zahteva dugotrpljivost. Tako da ja te realne, tu stvarnost stavljam kao srž mog romana i obmotavam ga. Kako se zove roman? Treći roman je Koloros, trilogija Koloros, prvi deo Božji gnev, a drugi roman je Šesti Božji izaslanik. I ja zapravo ta stvarnost, realnost je srž mojih romana koju ja obmotavam i stavljam u neki imaginaran svet, maštovit svet, filmski osmišljen, gde zapravo sve ličnosti, svi karakteri su neodvojivo povezani sa tom stvarnošću. I na taj način pokušavam da ne direktno zalazeći u sam problem ukažem na isti i da apelujem i da utičem na mlađe generacije, na nove generacije koje dolaze, da obrate pažnju na neke prave vrednosti
jer koliko god one bile zapostavljene, one ne mogu da nestanu i one će uvek ostati iste. Treći roman, jel možda već pišeš, stvaraš, nastaje nešto sledeće, četvrti roman? Da, pa nastavak ove trilogije, drugi deo Kolorosa je završen i on će iza nove godine krenut će rad na tom romanu. Takođe, pred leto će biti objavljen i roman Ruskinja ili Srpkinja, jedna ljubavna drama, isto jako zanimljiva, tako da, da, non stop radim, imam i u planu i čim to završim i sledeći roman i sledeći, imam jako puno ideja, jako puno... U svakom slučaju imaš ne cilj, nego ciljeve. Da, imam jako velike ciljeve, imam i ciljeve i želje, ja to razdvajam. Moji ciljevi su jako veliki i njih ne bih trenutno pominjao, a jedna od želja, to mogu da kažem, želja mi je da vratim neki sjaj toj umetnosti, toj književnosti pre svega. Jer jednostavno to, i kad dođe kraj, počet će sve iz početka. I to je možda i ona poruka mog romana Koloros. Tako da književnost je kao, to je osnova svega. Gotovo umetnost, bez umetnosti ne može. Koliko god mi pokušavamo bez umetnosti da opstanemo. Hvala ti puno. A evo, mi smo baš i u pozorištu na Terazijama, a vi gledate i dalje emisiju Portret Plus. Hvala još jednom.